Juče je gospodin Nikolić otvoreno državno prvenstvo u šahu za Srbiju. Prvog dana takmičenja, evo da čujemo kako je bilo. Da, dakle, otvaranje i sam početak i prvo kolo su protekli veoma dobro, bez problema. Nešto je malo kasnije prenos partije uživo, dakle, live je tokom kola krenuo. Ovoga puta za današnje kolo ne očekujemo nikakve probleme i možemo reći da je turnir počeo interesantnim partijama, bilo je nekoliko obrta u nekoliko partija. Mladi Zakić, od koga puno očekujemo na ovom turniru, je igrao prilično bledo i izgubio belim figurama. Dejan Antić je bio nešto bolji, zatim je pozicija bila jednog trenutka remi. To se desilo takođe za njega nepovoljno na kraju da je izgubio i prebivao u remi poziciji. Dakle, Branko Damljanović je pokušavao dugo da ostvari pobedu i ta se partija završila remijem, iako je objektivno bio pred pobedom. Mladi Vuk Đorđević je igrao veoma dobro i vrlo iskusnu partiju svoju. Neočekivano za svoje godine je protiv velemajstora Miljkovića odigrao iskusno, dobro, precizno u završnici i to je praktično prvo kolo, jedina partija završena prilično brzo remijem između velemajstora Todorovića i Savića, tako da je, eto, pošto je turnir kratak, za neki početak bio veoma povoljan, za neke nešto slabije, nastavlja se danas, nemaju razloga da kalkulišu jer je turnir kratak, malo je kola, morat će da se igra na pobedu, mislim da i publika i mi kao organizatori očekujemo oštriju igru svih igrača i želju za pobedom, to bi dalo partije koje će zadovoljiti sladokusce šahovske. Mi smo im objasnili da ćemo ovih dana imati neke aktivnosti u smislu da su izrazili želju da vide mlekarsku školu i način kako se izrađuje kačkavalj, pa ćemo probati ako ima vremena da obiđemo i ćilimarsku zadrugu. Tu je muzej blizu, jednog dana ćemo posetiti postavku u muzeju. Dakle, ići ćemo do opštine, praktično oni će imati prilično ispunjeno vreme ovde u prepodnevnim satima. Turniri se svih ovih dana igraju od 15.30 svakog popodneva, a zadnje kolo i zatvaranje turnira se očekuje 19. aprila od 11 sati počinje kolo i negde, ja se nadam, do 16 najkasnije znaćemo novog državnog prvaka. Biće možda ponovo u Pirotu i selektor Marjanović da poslednje kola eventualno proprati, jer je njemu veoma bitno da vidi formu igrača, bitno mu je ko će biti prvak Srbije, da eventualno njegov vrsti u reprezentaciju i da uz tri elitna velemajstora koji nažalost ovde nisu došli, ali sve jedno, dakle to su Ivanišević, Markuš i Perunović, uz njih, uz prvaka Srbije i još jednog igrača dobit ćemo olimpijsku reprezentaciju koja septembra meseca putuje u Azerbejdžan. Dakle, ovaj turnir je važan zbog sastava šahovske reprezentacije Srbije, zbog 10. jubilarnog prvenstva koje treba da neko ponese tu titulu pobednika na 10. jubilarnom prvenstvu i važno je da Pirot ponovo pokaže da su ovi uslovi za igru i sve što smo postavili u hotelu Sinkom da su na visokom nivou, što i ocenjuju velemajstori. Nam je važno da sve što radimo u svetu organizacije bude besprekorno, jer tek imamo ambicije i planove da radimo i druge turnire i druge vrste manifestacije.